To, još bolje. Samo polako, nikakva žurba, tvoje, nemoj da žuriš. Borilište 4, Nikola Simić, Marko Ignjatović. Ili ti gore, sve okej. Ili ti gore, samo lagano. To, može, ne smiješ twister, možeš strah. Ne smiješ twister. RNC samo, to, može. Tvoje, samo polako. Opa, na sredinu lakat, samo polako, bez pritiska, samo polako. Ništa ne žuri. Opa! Borilište 3.